Mi smo mala, siromašna zemlja. Moramo biti zajedno. Jer neka jaka, ekonomski silna zemlja može da nas pregazi, da nas zgromi, da nas slomi. Vidim ja, vi nešto slabo kapirate to što ja vama pričam, a? Ajde, da li bar znate koliko republika ima naša zemlja? Naša domovina ima 6 republik i 2 pokrajini. Ajde sada da čujemo koje su to republike. Hrvatska, Slovenija, Makedonija, Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. I tu su još 2 pokrajine, Vojvodina i Kosovo. Sve te republike i pokrajine zajedno su šta? Jugoslavija! Ako su sve naše republike čvrsto zajedno, ako se svi mi držimo jedan uz drugoga, ako se pomažemo, onda smo jaki, onda smo čvrsti, nesalomivi. Hajde, Tozo, probaj sada ti da slomiš ovu našu Jugoslaviju. Ti si recimo jedna jaka ekonomska zemlja i hoćeš ekonomski da nas slomiš. Ajde, probaj. Zapni! Ti si jaka zemlja. Cvrc, ne možeš. Ajde, probaj ti si recimo jedna svemirska sila sa Venere. Ti si venerijanac. Ajde, lomi, ajde ti, Marsovac, probaj da slomiš ovu našu zajedničku zemlju. Slomi, zapni. Slabo, ne može. Složnu braću niko ne može da slomi. Ali ako nas zavade, pa nas razdvoje, onda jao, onda kuku, onda lele, onda mogu da nas slome kao od šale, da nas skrckaju. Ajde, Tozo, slomi ovog Srbina. Evo, Alenka, slomi ovog Slovenca. Ili ovaj usamljeni Crnogorac. Krc! Šta kažete? Da li vam je možda sada nešto jasnije? Meni je jasno, zajedno smo jači. Sloga glavu čuva, ne sloga je kvari. Za svaki slučaj, pošto ja ne bih voleo da se neki ovakav sličan nacionalistički ispad ikad dogodi u vašem životu, molim da sada svi zajedno sa mnom položimo bratstvo jedinstvenu zakletvu. Jel si? Si! Levu ruku na srce, na grudi, desnom zapušite uvo. Tako, ne bih hteo da vam na jedno uvo uđe, na drugo izađe. I svi sad ponavljajte za mnom. Tako mi ove frizure na glavi. Tako mi ove frizure na glavi. Tako mi ove cipele u travi. Tako mi ove cipele u travi. Tako mi ovog srca u grudima. Tako mi ovo srce u grudima. Zaklinjem se pred svim ljudima. Zaklinjem se pred svim ljudima. Ovog trenutka svečano kličem. Ovog trenutka svečano kličem. Bratstvo, jedinstvo čuvaću svim bićem. Bratstvo i jedinstvo čuvaću svim bićem.